C++ je statički tipiziran programski jezik, što znači da svaka promenljiva ima tip i taj tip ne može da se menja tokom izvršavanja programa. Danas ćemo se upoznati sa primitivnim tipovima koji postoje u C++ programskom jeziku, vidjet ćemo kako da rukujemo sa njima. Za početak ćemo uključiti zaglavlje IOStream, koje nam je bitno zbog čitanja i ispisivanja vrednosti sa konzole. Promenljiva se definiše na sledeći način. Prvo navedemo tip, zatim neko ime i proizvoljno možemo je dodeliti neku vrednost pomoću znaka 1. Tip može biti bilo koji osnovni, kao što su int, char, double, složeni, kao što su niz, funkcije, pokazivači, nabrajanja, i korisnički definisani tipovi kao što su unija, struktura ili klasa. Danas ćemo se baviti samo sa osnovnim tipovima, dok ćemo sledeći put pogledati složene i korisnički definisane tipove. Ime predstavlja naziv promenljive preko koje možemo da joj pristupimo. Svaka promenljiva, a samim tim i njeno ime, ima oblast važenja, kao što ćemo videti. Ukoliko nekoj promenljivoj ne dodelimo početnu vrednost, ona će dobiti neku automatsku početnu vrednost. Samo ova vrednost zavisi od nekoliko parametara, što ćemo isto vidjeti kasnije. Za početak ćemo definisati nekoliko promenljivih i ispisat ćemo njihove vrednosti i veličinu tih promenljivih. Za početak ćemo definisati dva integera, a i b. A neće biti inicijalizovan dok će b dobiti početnu vrednost 4. Napravit ćemo promenljivu double c i float d koja će imati vrednost 5. Napravit ćemo char e, dodelit ćemo vrednost c. I jednu bool promenljivu f koja će imati vrednost false. Bool može da ima vrednosti false ili true. Dakle, ili je tačno ili netačno. Pa da ispišemo na ekran, koristit ćemo cout stream objekat, kome ćemo proslediti vrednost a i zatim ćemo ispisati veličinu a pomoću operatora sizeOf. Ako se sećamo prelazak u novi red, možemo raditi pomoću endline-a, koji isto pripada standardnom imenskom prostoru. Isto ćemo raditi i za b. I vidimo da je veličina integera 4 bajta, to je 32 bita, a vrednost a, pošto nismo inicijalizovali, ima vrednost 0, dok b ima vrednost onu koju smo dali, to je vrednost 4. Slično ćemo uraditi i za ostale promenljive. Kopirat ćemo prethodni red nekoliko puta i ispisat ćemo vrednost promenljive c i njenu veličinu. Isto ćemo raditi i za promenljivu d i promenljivu e. I e. Vidimo da c isto ima inicijalnu vrednost 0, iako nismo naveli ništa. Veličina je 8 bajtova, što je 64 bita. D ima vrednost 5, koju smo mu dodelili, ali vrednost je 4 bajta, to je 32 bita. E je znak, ima vrednost c, a veličina je 1 bajt, to je 8 bita. Pitanje je kolika je veličina jednog boola. Dakle, on može imati samo dve vrednosti, ili false ili true. False, kao što vidimo, false se interpretira kao 0, dok je njegova veličina 1 bajt. Nije 1 bit, zato što je najmanja memorijska lokacija koju možemo adresirati 1 bajt. Za određivanje tipa promenljive C++ sadrži operator type-id, koji se nalazi u zaglavlju type-info, tako da ćemo njega prvo uključiti. I sada ćemo za
ove prethodne promenljive ispisati njihov tip. To radimo tako što pomoću operatora typeID oda.name. Možemo vidjeti da je to zapravo isto kao i typeID od integera, od int. C++ koristi opisno ime da nam kaže u pitanju koji tip je u pitanju i samo opisno ime zavisi od kompajlera koji koristimo. U slučaju G++ kompajlera koji se ovdje koristi, uvek dobijamo jedan znak kao opisno ime. Ćemo vidjeti i za ostale promenljive koji je njihov tip. Vidimo integer je i, double je d, float je f, char c i boolean b. Literali su notacija za reprezentaciju fiksnih vrednosti, takozvanih atomskih vrednosti u samom kodu. C++ sadrži literale za prikazivanje celobrojnih vrednosti, brojeva u pokretnoj tački, znakova i stringova. Celobrojni literali mogu biti zadati u decimalnom zapisu, oktalnom zapisu, koji počinju sa cifrom 0, heksadecimalnom zapisu koji počinju sa 0x i u binarnom zapisu od skora koji počinju sa 0b. Integer tip možemo kombinovati sa specifikatorima unsigned i long. U slučaju literala možemo na kraj literala dodati sufikse u i l koji označavaju unsigned, odnosno long. Ako želimo integer veće preciznosti, možemo koristiti int long long, koji za razliku od običnog integera ima 8 bajtova za reprezentaciju celokupne vrednosti, to je 64 bita. Broj u decimalnom zapisu 235, stavljamo sufiks u l da naznačimo da je u pitanju unsigned long vrednost. Kada ispišemo na ekran ima vrednost 235. Međutim, isti taj broj u oktalnoj notaciji, tako što zapisujemo oktalni broj tako što počinjemo sa nulom, ima vrednost 157. Da vidimo koju vrednost ima ako ga zapišemo u heksadecimalnoj notaciji. Heksadecimalna notacija počinje sa 0x i prilikom zapisa broja u heksadecimalnoj notaciji možemo koristiti cifre od 0 do 9, kao i slova A, B, C, D, E i F. I na kraju možemo zapisati broj u binarnoj notaciji. Binarna notacija počinje sa 0b, nakon čega ide niz nula i jedinica koje predstavljaju binarni zapis našeg broja. Vidimo da 235 zapisan u heksadecimalnoj notaciji ima vrednost 565. Broj u pokretnoj tački zapisuje se sa tačkom iza koje mogu ići cifre, na primjer 3,14, mogu se zapisati kao realni broj sa eksponentom, podrazumeva se vrednost double, a mogu se koristiti sufiks l koji znači long i f koji znači float. Ako zapišem 3.1415L, znači da se radi o broju 3,1415 i treba da bude interpretiran kao long double. Ako zapišem 3.1415F, znači da se radi o istom broju, ali on ovaj put treba da bude interpretiran kao float. Ako zapišem 3.14e na minus 10, znači da se radi o broju 3.14 puta 10 na minus 10, dok ako zapišem 3.14e7l, znači da se radi o broju 3.14 puta 10 na 7, koji treba da bude interpretiran kao long double.
Znakovi se pišu između jednostrukih navodnika ili navodimo sam znak ili se zadaje ASCII kod u heksadecimalnom ili oktalnom obliku koji odgovara datom znaku. Ako koristimo heksadecimalni, pišemo kosa crta x nakon koje ide ASCII vrednost ili ako koristimo oktalni oblik, onda ide kosa crta nakon koje ide ASCII vrednost. Stringovi se navode između dvostrukih navodnika. Zapisat ćemo znak A u nekoliko različitih načina. Prvo ćemo navesti literal A, tako što ćemo napisati znak A između dvostrukih navodnika. Zatim ćemo ponovo napisati A, koristeći ASCII vrednost zapisanu u heksadecimalnoj notaciji. Kosta crta x61, vidimo da je u oba slučaja dobijamo vrednost A. Zatim ćemo opet ovo uraditi, samo što ćemo sad ASCII vrednost zapisati u oktalnoj notaciji, koja je zapravo i 141. Ne zaboravite kosu crtu. A sada ćemo zapisati string koji se sastoji od jednog znaka, znaka A. I primetimo da čak i ako je izlaz na ekranu isti, u prvom slučaju se radi o znaku a u drugom se radi o stringu koji se sastoji samo od jednog znaka A. Dakle, sve što se nalazi između dvostrukih navodnika je string. Specifikatori služe za modifikaciju količine memorijskog prostora potrebnog za čuvanje podatka i tu imamo specifikatore short i long, kao i za reprezentaciju smeštenih podataka. Tu imamo specifikatore signed i unsigned. Celogorni tip int može da se kombinuje i sa specifikatorima veličine i specifikatorima interpretacije tipa, dok char može da koristi samo specifikator reinterpretacije smeštenih podataka, a double može da koristi samo long specifikator za količinu memorijskog prostora. Ispisat ćemo oznaku tipa i veličinu primitivnih tipova kombinovanih sa specifikatorima, tako da imamo signed char i unsigned char, kao što imamo i unsigned long ili unsigned long long i običan long long ili long double. Vidimo da specifikatori signed i unsigned ne menjaju uopšte veličinu, dok short i long utiču i na veličinu tipa promenljiv koji zauzimo u memoriji. Primetimo da int ima 4 bajta, dok long u ovom slučaju ima 8 bajtova, međutim to ne mora da bude uvek tako. Long garantuje da uvek ima bar 4 bajta, dok ako želite 8 bajtova preciznosti, onda vam savjetujem da uvek koristite long long, koji garantuje da uvek koristi 8 bajtova preciznosti. Isto vidimo da double ima 8 bajtova, dok long double zapravo zauzima 16 bajtova u memoriji. C++ je u stanju da prilikom inicijalizacije samo odredi tip promenljive na osnovu dodeljene vrednosti. Ukoliko želimo da C++ sam zaključi tip, koristimo ključnu reč auto umesto tipa. Takođe je moguće definisati da podatak ima isti tip kao neki drugi podatak i u tom slučaju koristimo ključnu reč type. Kod prilikom definisanja promenljive koristimo ključnu reč auto umesto tipa i bitno je da dodelimo vrednost, to je da inicijalizujemo promenljivu. Jer na osnovu ove inicijalne vrednosti auto zaključuje o kom tipu se radi. Tako da ako kažemo samo var 1 jednako 4, auto zna da je u pitanju int, međutim ako kažemo auto jednako 4 u ll, zna da je u pitanju unsigned long long. Ako stavimo 4.0, auto zna da je u pitanju double, dok ako stavimo 4.0 f, zna da je u pitanju float. Slično ako koristimo jednostruke navodnike, auto zna da se radi o charu, ili ako kažemo true ili false, zna da se radi o bool vrednosti. Ispisat ćemo sad type ID od svih ovih promenljivih i uporedit ćemo sa ID-em tipa koje očekujemo. Vidimo da se u svim slučajevima potpuno poklapaju type ID naše promenljive i type ID one promenljive koje očekujemo
da treba da bude. Preporučuje se da uvek koristite auto za automatsku dedukciju tipa, kad god je to moguće, jer se na ovaj način izbjegavaju gomila neželjenih problema. Sad ćemo definisati novu promenljivu v1 koja treba da ima isti tip kao promenljiva var1 i to radimo pomoću operatora decl type. Isto ćemo i raditi i za promenljivu v2 koja treba da ima isti tip kao var2, promenljiva v3 koja treba da ima isti tip kao var3 i tako sve do v7. Ispisat ćemo ponovo type ID za var1 i za v1, tako sve do var7 i v7, da vidimo da li se poklapaju ove vrednosti i vidimo naravno da se u svim ovim slučajima vrednosti potpuno poklapaju. Modifikatori pružaju dodatnu informaciju o promenljivoj prilikom njenog uvođenja, to je prilikom deklaracije. C++ dozvoljava nekoliko modifikatora, od kojih su najznačajniji const, volatile i restrict. Restrict i volatile se ređe koriste, tako da ćemo se za sad ograničiti samo na const modifikator. Promenljiva koja je deklarisana kao const predstavlja konstantu. Ona ne može biti promenjena prilikom izražavanja programa, to jest ne možemo joj dodeliti neku drugu vrednost. Prilikom deklarisanja const promenljive bitno je da je dodelimo neku vrednost. Kasnije ne možemo da menjamo tu vrednost. Ako definišemo neku drugu promenljivu kao što je vx, njoj možemo da delimo vrednost promenljive vv. Međutim, ako pokušamo da promenimo vrednost promenljive vv, dobit ćemo grešku. Kao što vidimo, kaže greška da je vv deklarisana kao const i stoga ne možemo da je menjamo vrednost. Ako ispišemo promenljive vx i vb, vidimo da one imaju istu vrednost. Danas smo videli da deklaracija promenljive ima sintaksu tip, ime jednako vrednost, na primjer int x jednako 42. Videli smo da osnovni primitivni tipovi koji postoje u C++ su celobrojni tipovi, znakovi, boolean vrednosti i brojevi u pokretnu tačku, odnosno pokretnu zarazu. Videli smo da pomoću specifikatora možemo da modifikujemo prostor i promenu reprezentacije promenljive. Videli smo da imamo modifikatore const, volatile i restrict, od kojih nam je najznačajniji const, koji služi za deklarisanje konstante. Takođe smo videli da ne moramo uvek da navodimo tip, nego možemo da koristimo automatsku dedukciju tipa pomoću ključnih reči auto i decl type. Hvala na pažnji. To je sve za danas.